Ivan Marinković i Miljana Kulić već drugi dan provode zajedno, a sada se tim povodom oglasila i Marija Kulić. Marija je otkrila da Ivan boravi u njihovoj kući, te progovorila o zajedničkim planovima. Ivan je još uvek u Nišu, kod nas. Miljana i on su planirali da sa Željkom odu na more, ali zbog njegovih obaveza oko emisije neće moći to da postigne. On je sa Željkom i Miljanom danas otišao do crkve Svete Petke, kupio im je brojanice, jer je danas praznik. Ne spavaju zajedno, Željko je spava sa Ivanom u svojoj sobi, Miljana sama u svojoj, ali ovako funkcionišu dobro. Moj unuk je presrećan jer mu je otac tu, meni je najvažnije da on ima osmeh na licu. Za mog unuka, moju lutkicu, ja ću preći preko svega, ako je njemu lepo, on je najvažniji, rekla je, pa dodala, Ivan ga je odveo u jednu radnju igračaka, koja nije jeftina, nije žalio para na to da ga usreći. Samo jedna kutijica igračaka košta 5000 dinara, ali ja smatram da ne treba da se troši, osjećam se kao iz mog džepa da idu pare. Kupio mu je majicu koja je skuplja, skrenula sam mu pažnju da ne troši pare, nije dao Miljani da plati namirnice. Ne žali pare, sad je bolje u odnosu na prošlu godinu, stvari bolje funkcionišu. Ivanu ne želim ništa loše, ne mrzim ga, ali sam mu stavila do znanja da nisam mogla da ga hvalim jer je i on mene pljuvao, ali sam tokom svake posete manastiru palila sveće i njemu, jer je Željkov otac. Uvek može da dođe kod nas i bude sa Željkom, jer je njegov otac, neka se osjeća kao u svojoj kući. Kad je mom unuku dobro, ja sam još bolje, istakla je Marija.